Ivana i tako smo se čuli i došao u Beograd. Ja moram film da vratim, čekaj, ja moram da vratim. Ajde, vrati ga. Ne sećam, Nikola, ne mogu da. Čelav je, novo... A znam koji je Nikola, ne znam kaj je bilo, ja... Da, evo, majko, može ja Kalimeru. U nekom autobusu se ne zna, ali ja ne mogu da se setim iskreno od... Seti se, Mujo. Ja ne mogu. Seti se, aj, udri glavu. Ušao on, priča si ko, Niko se makar... Šta radi ovaj majmoničas? I onda će taj Nikola rekao vama drugarice i tako je pružio ruku, ja je rekao da je Darko, ja smakam da je god. Aj, to ženi nju. Pa, bilo je nekih emocija i izveo me na piće. Aha. I kao otkud, bananice? Sve ova je kupio, ili Nikola, ne znam, ne znam. Sve ova je kupio. Ne znam, ne znam. Uopo je sve bananice, a kako bananice posle kad je tu ništa nije. Kukume. Uzao na kesu i nije nam vratio. Jel da? Ja nju ne vrati poznajem. Vrati kesu, mangupe, jel? Pa ko ne poznaš, jedna priča, jednu priču, drugu priču, od sad ona priča jednu priču, a ti drugu, a sad ona ti ćeš da ih usrećiš, kreštavice jedna. Ne sveđam, iskreno. To je to što se toga tiče. Dobro. Vreme ću da pokaš. Mlada, zamislite je u venčanici, poranju. U crkvi. Ovo te i može biti vidio, kako se ladno giga. Njiva. Ha? Ladno njiva ili kao neka pingvin. Bašta. Šta njiva? Pomije detelina. Detelina? Da. Ma isto je to. Ti pre ori baštu da seš. Vidi. Kaka građa je. Leticija Kasta. Pa si prvo da te stignem. Eva Hercigova. Ja sam... Noga, imam veliku nogu, moram... A on zgodan je. Još 5-6 kila da smutim... A upaćeniče. Zamisli neka bucka sa 130 kila kad te obgrli. Nemoj. Pa to si ti. Sa treba samo da puca, palačinke bi bile. A bilo pa to, bi to, to. Peskavice i palačinke. Bravo. Čekaj, znači svesna si. Čekaj. E pa dobro. Nek vam je sa srećom. Jedno pitanje za tebe, Snajka. Odmah brzo. Ajde. Da bi legla na njega, koliko bi izdržao? Uje. 5 minuta. Pet minuta? Ja bi 5 izdržao. Idi, bre. Možda i manje. Šta je, ubica ili šta? Uvijek, još ti da. Uvijek, hoće da se sarani. Ti rekao da hoćeš bucku? Jesam. Pa šta je? On voli. Nisam rekao ništa. E, možda je obgrliš da vidim. E, ne bih sad. Ne bih sad. Može obgrliš. Ne bih sad. O, majko, ma ja ne sam da gledam. Moje gleda da ključni. A, prede kamerama. Ovo je već degutantno. Vidi. A, ja ne bih. To najbolje je voditelj. Aj ti joj ženi, vodi je kuć. Ne, možda mi obgrliš snajku. Kako mene, i jao. Kamerama ne. A, jok. Ne. Jesi, jesi. Pada me. Pred kamerama ne. Hoćemo nazad sad. Stidi se, pa naravno. Idemo. I ja bi se stidio, gle. Idemo. A, majko, izvini, čero, ali stvarno... I šta, ne bi mogla ovde... Ovo je komendija. Okej. I na kraju smo cepali drva. Ja, da. Štaš drugo? Štaš drugo da cepiš? Vidu ga rock'n'roll, ja. ZZ Top. Bon Jovi. Šta da ne možeš? A? Kož? Da vam! Sad ćeš otićeš ove tanke. Tanke, tanke. Koje tanke? Imaju tanke. A može ide bela? Ja. Izvoli. Aj, dobro. Aj, neke sa srećem, mladenci. Vada će dečica biti zdrav. Vidi šta radi, bre, se sve kirče. Izvoli. Dama. Vi što radi? Ajde, ovo! Ovo ti hrast to vidi, aj probaj. Aj, gledaj sad. Idi bre, bravo. Vešta bre. Pa, cepam za 10 njih. Nego šta? Lepo mi to da... I jedeš možda za 10 njih. Aj sad, aj sad. Aj sad, aj sad za kraj. Šta? Ne, ne mi jasno. Aj sad. Aj sad. Drž se, Lara, drž se. Aj. Aj. Vesela je. Opa, aha. Zna znanje je. Vesela bi. Raspoložena. Bolje s njom se družiš nego s nekim manekenkama koje su namčori. Eh, to, bravo. Eh. Daj još jednu, čekaj. A baš da ženiš. A što ste ovako makre drva? Sve se sečeno. Opa, mićo.
Snajka! Pa ja sam... Malo je reći oduševljena. Pa da. Pa ja još nisam muškarca videla ovako cijepa drva kod ti. Pa. Lela, dobro, kadarko.